danas smo tu samo zbog vas i prenosimo vam atmosferu sa estradne scene. Ja sam Kristina Branković, a ovo su estradne vesti. Novu pesmu koja nosi naziv Kontrasmer Vanja Mijatović predstavila je u jednoj od naših emisija. A šta je još to otkrila pred našim kamerama, pogledajte upravo sada. Mama znala sam, mama znala sam, da me ne voli, da budala sam, na te usne gladne, opekla sam se, na lepotu lako, posekla sam se. Na samom početku smo Vanji Mijatović poželjeli dobrodošlicu. Hvala, bolje te našla i pozdrav svim gledocima. Ona je kod nas promovisala svoju novu pesmu koja nosi naziv Kontrasmer. Nova pesma jeste, u pitanju je Kontrasmer, ko nije poslušao neka posluša. Pa i ja mislim, jer zaista su lepi komentari i oduševljena sam zaista kako prolazi i kako mi ovi ljudi pišu i šeruju i neko se i rasplače i baš divni komentari. Vanja je pred našim kamerama otkrila da ima u pripremi još novih pesama. Pripremam jednu za maj i sada, zapravo već je spremna, treba da snimim samo spot. To je za maj, volila bih, imam dva dueta, ženska, to bih volila, da nađem pesme. I imam jedan muško-ženski duet, opet nešto novo što ja nisam radila, tako da zanimljiv period predavno. Za sada uživamo u pesmi Kontrasmer, a da li je ona nekada bila u pogrešnom smeru? Bilo je svašta nešto, ali dobro, idem dobrim putem. S obzirom da je nova pesma odlično prošla, sigurni smo da njena karijera ide u pravom smeru. A za sam kraj poslušajmo Kontrasmer. Mama znala sam, mama znala sam, da me ne voli. Posekla sam se, njega čitala, nikad zaspala, za njim plakala, sebe lagala, najbolje muškarce slao mi je Bog, a ja uvek dajem se za pogrešno. Hvala vam, ćao! Džala Brat, Buba Koreli i Rafka Mora ponovo su ukrstili svoje glasove i predstavili novu pesmu pod nazivom Kriminal. Mama, I'm a criminal, I'm a criminal, a ja neću minimal, neću minimale. Bit pune skinny girl, tako mi se svidjela, svidjela. A gang, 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 mi smo tu pored bande. Hala mi ima tenzi, me babu tu gande. A gang, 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 mi smo tu pored bande. Sarajevo pričom, me treba će plande. Džala Brat, Buba Koreli i Rafka Mora predstavili su novu pesmu pod nazivom Kriminal. Bosansko-hercegovački reper Džala Brat i Buba Koreli udružili su snage sa slavnim austrijskim reperom Rafka Morom i predstavili novu pesmu. Oni iza sebe već imaju dve zajedničke saradnje koje su hitovi među omladinom. Oni su i ovoga puta sami radili na muzici i tekstu za ovu pesmu. Za aranžman se pobrinuo Rimda, dok je spot rađen pod rediteljskom palicom Arneja Misirlića. Ranije u februaru mesecu Rafka Mora iznenadio je svoje obožavatelje dolaskom u Bosnu i Hercegovinu, a upravo tada posetom Bjelašnici i sarajevskim atrakcijama moglo se naslutiti da zajedno sa popularnim dvojcem snima spot za novu pesmu. Spomenuta ekipa do sada je zajedno predstavila pesme Nema bolje i Zove Vijena, a poslednja pesma je za kratko vreme postigla veliki broj pregleda. U ostalom poslušajte i sami novu pesmu Džale Brata, Bube Korelija i Rafka More, Kriminal. Bruder, wir sind Winner, ficken international alle paar Jahre wieder. Mach ich für die Balkaner, ich bin Sarajevo Wiener. Hab Pfeffi Maserati gut gepackt vor meiner Villa. Mach Euro oder Dinner im Hotel mit zwei Maschinen, mach mit ihnen Comeback. Sie lieben meine Stimme, wollen, dass ich einen Song rap. Frag nicht, was sie kostet, die Batte Call Black. Hab schwarze Corvette, das alles von Rap. Jala Bruder, sie spielt in einer anderen Liga, so wie Neymar. Kurzer Mini-Rock, das Leder von Bottega.
Sutra od 20 časova po dobrom starom običaju budite uz vašu DM Sat televiziju i još jedno izdanje emisije Veče sa, koju vodi i uređuje moja koleginica Ivana Ilić-Labija. Sigurna sam da ste uživali u našem današnjem izdanju emisije Estradne vesti. Vidimo se i sutra u dobro poznatim terminima. Doviđenja!